Pozdrav svima, vi ste na Saznanje YouTube kanalu. Nastavljamo sa Scratch tutorialima. Učimo kako se programira u Scratchu, to je konkretnije učimo zašto i kako se koriste Scratch blokovi za programiranje i još konkretnije učimo zašto i kako se koristi blok koji se zove sledeći kostim. Ok, znači idemo u Scratch da vidimo na licu mjesta kako se sa tim blokom radi. Taj blok je ljubičaste boje, znači kliknemo na ljubičasto ovaj dugme kružić da bi nam se otvorili ti blokovi, ta grupa blokova i tražimo znači sljedeći kostim, je li tako? Da. Sljedeći kostim je ovoga, znači 1, 2, 3, 4, 5, 6 je od ozgo. Prevlačimo ga, opa, prevlačimo ga sa leva na desno. Zoomiramo malo da se bolje vidi ovo. A pre nego što krenemo da nešto programiramo, da vidimo šta su kostimi. Znači ovde je gore ova tri taba, tri dugmeta gde piše program, kostimi i zvukovi. Kliknite na drugo dugme koje piše kostimi, koje se zove kostimi. Ako ste selektovali mačku ovde u, trebalo bi samo nju da imate od karaktera, od spriteova, od likova. I kada kliknete na kostimi, otvorit će vam se uvećena slika mačke i s leve strane dve manje sličice gde piše costume 1, costume 2, costume 2 je znači costume 2, costume 1 je costume 1 i ovaj, to su znači kostimi 1 i 2, šta to znači u praktično u praksi, to znači da ovaj sprite, ovaj naš lik mačke ima u sebi dve sličice. Jedna sličica je gde mačka stoji sa desnom nogom ispruženom, a druga sličica je gde mačka stoji sa desnom nogom savijenom i levom savijenom, znači kao da je krenula da trči, kao da je u nekom trku. Ja znači kada selektujem ovu drugu sliku kostim 2, možemo ga i preimenovati, znači u gore u kostim 2, a upravo u kostim 1, čisto da bi bilo na srpskom lakše za nas, ovaj, za izgovor i za selektovanje. Znači ako selektujemo ovaj kostim 2, gde mačka ima kao zakrivljene noge kao da trči, i odem opet u program, vidim da se ništa nije promenilo u samom program, odnosno ono što smo isprogramirali za mačke, dalje ostaje sve isto, sve će isto raditi. Ako ja pritisnem ovaj zadnju strelicu, ona će izgovarati onaj tekst koji smo i dali da izgovara, sve ok, sve radi, ali je slika promijenjena, znači slika mačke je sada sa ovim zakriljenim nogama, odnosno kako smo je selektovali ovde, odnosno ona je predstavljena sada kostimom 2. Šta to znači? Pa to znači da za svaki od ovih likova vi možete imati više kostima, izabrati one koji vam treba u nekom datom trenutku ili koji vam se više sviđa, koji ima više smisla za vašu igricu. Ali ne samo to, nego šta još to znači? To znači da vi možete da animirate svog karaktera, svog lika. A šta se to znači? A da animirate, opet novi neki pojam, da vas ne zbunjujemo, pričat ćemo o animaciji i šta je animacija detaljnije i u nekim drugim klipovima, nevezano za Scratch, ali i vezano za Scratch. Animacija ukratko, najjednostavnije bi se objasnilo, to je znači samo se setite animiranih, odnosno crtanih filmova i to je to, znači to je kada se neki lik pokreće na ekranu, kada se pomera levo desno ili već nešto drugo radi, znači animirani, pokretni, oživljeni lik. I animacija znači da se nešto pokreće, da je animirano, da se ponaša kao da je živo. Znači, ovaj, u konkretnom našem slučaju mi poštujemo dva kostima, kostim 1 gde mačka stoji sa ispravljenom nogom i kostim 2 sa zakriljenom. Ako ih klikćemo ovako neizmenično brzo, izgledat će na ovom desnom ekranu gde je na sceni gde se vidi mačka kao da mačka trči u mestu, kao da se pomera, ali tako. Znači vi, neko je to napravio za nas, tu animaciju, taj pokret, i snimio je kao dve sličice. Tako se inače animacija pravi i van Scratcha, znači pokret se podeli u više manjih sličica, objašnjavat ćemo to detaljnije u nekom od ovaj, sledećih
klipova, ali što više sličica imate, znači animacija, odnosno pokreće izgledati prirodnije i lepše, izgledaće kao da se finije mačka kreće i prirodnije. U našem slučaju imamo samo dve sličice, ali opet nije strašno, poslužit će kao da izgleda da se mačka kreće, ali sada vidimo kako to da isprogramiramo. Znači, vratimo, selektujemo kostim 1, vratimo sliku 1 da se mačka stoji sa ispruženom nogom i ako kliknemo na scenu i pomeramo levo ili desno pritisnemo levo ili desno dirku, mačka će se pomerati levo ili desno. To smo programirali još ranije. To nije ništa novo, znači to onaj blok kada je dirka pritisnuta, znači kada je strelica desno pritisnuta mačka ide desno, kada je strelica levo pritisnuta mačka ide levo. I to sve radi, to je sve super, ali mačka ne pomere noge, jel tako? Ona izgleda kao da je ukočena, kao da je zamrznuta u prostoru i u vremenu i to izgleda malo onako čudno i ružno u smislu. Nije loše za neke obične igrice, za manje jednostavne animacije, za priče, za malu decu i tako, ali ako hoćete praviti neke lepše male igrice i interaktivne priče, onda ćete svakako hteti da imate neke animacije gde nešto izgleda kao da se lepo pomera, a ne ovde kao da je ukočena, znači kao da je zamrznuta i kao da je se pomera nešto neprirodno. Levo desno se pomera, ali ne pomera noge. Znači nijedna mačka živa u pravom svetu ne se ne pomera ovako s ukočenim nogama, niti čovjek, niti bilo ko, znači da bi se pomerali morate da pomerate noge da se krećete. Ok, mi imamo znači ovde u kostimu, ako kliknemo na kostim imamo to da se mačka pomera, znači samo to treba da isprogramiramo, hajde da vidimo kako. To je znači u Scratchu vrlo, vrlo jednostavno, znači sve što treba da uradimo je da pošto smo već definisali, znači rekli smo da smo isprogramirali da se mačka kreće desno kada pritisnemo desnu strelicu, to je ovaj blok ovde sa ovim plavom komandom idi 10 koraka i da se mačka pomera levo kada je leva pritisnuta strelica. Sve što treba da uradimo je da zalepimo ovaj blok sledeći kostim ispod ovoga 10 koraka. Šta to znači? Pa ajde da pročitamo. Znači kada je dirka strelica desno pritisnuta, idi 10 koraka, sledeći kostim. Ovde je trebalo da piše možda promeni sledeći kostim da bi vam bilo jasnije, ali to je to. Znači jednostavno vi kažete skreču, idi 10 koraka i promeni sledeći kostim. Šta je sledeći kostim? U našem slučaju sledeći kostim je broj 2, znači kostim 2. Imali smo znači kostim 1 koji je početan, i mi smo mu rekli, ok, idi 10 koraka i promeni kostim 2, znači šta će on raditi, on će promeniti u ovo. I ako nastavimo mi da držimo tu strelicu, šta se dešava? Pa ništa, skreće, opet vidi ovo isto i dalje. Idi 10 koraka i opet promeni u sledeći kostim. Znači šta je sledeći kostim? Mi smo sada na kostimu 2, sledeći kostim bi bio, da ga imamo nacrtano, bio bi kostim 3, pa 4, 5 i dalje, ali mi ga nemamo, i nemamo sledeći kostim ovde i šta se onda dešava? Onda se Scratch vraća ponovo na početni kostim, u našem slučaju to je kostim broj 1. Znači opet će se vratiti na 1, onda se šta dešava, onda program kaže opet idi 10 koraka, ako pritisnem strelicu promeni na sledeći kostim. Šta je to u našem slučaju? To je u našem slučaju kostim 2, znači sledeći. Pa opet ako pritisnem strelicu, kažem idi dalje, ja nemam dalje, nemam sledeći kostim, šta to znači? Znači vrati na prvi, idi, pa opet pritisni strelicu, idi dalje, idi na kostim 2, pritisni strelicu, idi na 1 i to se znači svo vreme vrti u krug ako mi držimo strelicu. To nama odgovara jer tako će da deluje na ekranu kao da se mačka pomera, kao to jest kao da trči, kao da krivi noge, kao da savija noge kada trči, što je mnogo lepše će da izgleda, odnosno prirodnije. Hajde da probamo da vidimo da li to radi u praksi. Znači, zalepili smo sledeći kostim za idi 10 i ispod idi 10 korak, odnosno ispod kada je strelica desna pritisnuta i kada pritisnem sa desnu strelicu, mačka stvarno izgleda kao da se pomera. Ja sada vrlo sporo pritiskam i ako bi držao dirku, to bi izgledalo mnogo brže i nije loše onako. Malo je smešno, ali mnogo opet bolje izgleda nego kad je ukočena. Kao izgleda kao da trčkara. To smo radili za dirku desno, znači, odnosno za strelicu desno. Kada je strelica levo, vidimo da je dalje ukočena, nismo je tako isprogramirali, moramo i to. Znači, možete ostaviti ovako, mada je idiotski.
ali hajde da isprogramiramo i za strelicu levo. Isto, znači samo smo umnožili ovaj kostim sa desnim klikom umnoži, prevukli ga ispod strelica levo pritisnuta, ide minus 10 koraka, sledeći kostim. I šta se dešava sada kad pritisnemo strelicu desnu, trčimo desnu, strelicu levo, trčimo levo. Super, znači ovo radi mnogo lepše nego pre što je bilo, zanimljivije izgleda, smešnije malo, ali bolje nego kad je ukočeno. Jedino što treba da primetimo je da kada ostavimo na ovom drugom kostimu, mačka ostaje na drugom kostimu, ali tako kao zakrivljena, to nam trenutno ne smeta, možda ćemo to u budućnosti ispraviti. I šta još treba da primetimo? Pa treba da primetimo da kada mačka ide levo, njena glava je i dalje okrenuta ka desno, to je malo čudno i bez veze opet izgleda, i to moramo promeniti u budući, u nekom sledećih klipova. Ne izgleda loše u smislu kretanja i animacije, ali izgleda čudno zato što mačka gleda desno, a ide levo. Ali ostalo je ok, znači sada mačka trči. To je to, znači to je sledeći kostim blok, zašto služi jedna od njegovih funkcija. I vrlo znači jednostavno, samo treba paziti gde ga dodajemo i kako. Ali uvek možete, ako pogrešite ili nešto niste sigurni, da izvučete taj blok, da ga obrišete, sklonite, probate neki drugi, to je to, to je ono što smo ranije pričali, eksperimentišite, zezajte se, probajte, da bi tako bi najbolje naučili kako šta radi. Šta je fora, samo još da pokažem ovde, znači ajde da uđemo u spriteove druge likove, da vidimo druge likove. Vi kada pređete strelicom, znači preko nekog od karaktera, vi vidite kakva je animacija na njemu. Znači nemojte da klikćete, da pritiskate klik mišem, nego samo pređite, ali bez kliktanja, i onda će se prikazati animacija. Ako postoji, na primjer ova jabuka se ne pomera, ne skače, znači nema animaciju. Slepi miš se pomera, on ima animaciju, znači ima više kostima. Ovo isto, ovo nema, i tako. Znači neke sličice ovde, neke likove imaju animaciju, odnosno više kostima. Neki nemaju, ali vi možete brzo da vidite koji ima animaciju lik, sad tako što ćete samo preći kursorom preko njega, iako vam je zanimljiv, izabrati ga. A hajde izabiramo četvrti lik sa leve strane, četvrti od ozgo, četvrti s leva na desno. Zove se Anina Dance, samo da bi videli koliko on ima kostima, pošto ovde ako stavimo kursor na njega, vidimo da ova devojčica nešto se glupira, nešto tu pomera se, đuska nešto levo desno, ali to izgleda kao da ima jedno 7-8 sličica različitih. Čisto da vidimo te njene kostime. Da, ima više izgleda. 13, evo, čak 13 komada. Tako da, ako smo imali u slučaju mačke da smo imali sledeći kostim, funkciju, odnosno blok koji nam je samo promenio kostim iz broja 1 u broja 2, znači ovde, u slučaju ove devojčice, da smo to isto uradili, onda bi ona, znači, išla iz kostima 1 u kostim 2, iz kostima 2 u 3, 4, 5, 6, 7, 8, sve do kraja, sve do znači 13, i onda bi se opet vratila na prvi. Hajde to da uradimo čisto pošto je brzo i jednostavno, i samo da isprogramiramo i nju. Čisto možete da pauzirate, da probate sami, a možete da gledate kako ja radim. Znači isto ćemo sve uraditi, samo da vidite kako je to kada ima više kostima, da vas ne bune ova mačka zato što ima samo dva kostima. Znači selektujemo lika Nina Dance. Znači, ako ste bili na mačke, ako ste selektovali mačku, ona je bila plava ovde. Selektujete ovu devojčicu da ona bude plava, uokvirena plavom bojom. Znači, ona je sad selektovana i njen prozor bi trebalo ovde za programiranje da bude prazan, pošto smo je tek sad ubacili, nema nikakve programe, nikakve blokove, ništa za nju nismo programirali. I šta ćemo, recimo, da isprogramiramo za nju? Pa hajde opet da idemo u događaje. Kada je dirka?
pritisnuta koja dirka, pa recimo strelica gore. Šta hoću da radim? Hoću da sledeću kostim. I ja sad ako držim, znači strelicu gore, znači vrlo jednostavno, vidite kako je ona animirana, kako nešto džuska, glupera se, ako držim, ako pritisnem jednu pa sačekam pa drugi, ona isto menja te kostime, ali samo sporije, ako držim svo vreme dugme na gore, ona će izgledati kao da nešto džuska, nešto ne znam šta radi, glupira se, ali uglavnom radi ono što smo u ovoj lekciji naučili, a to je menja znači kostime, sledeći kostim, znači kada je strelica gore pritisnuta, idi na sledeći kostim, u njenom slučaju šta je to, to je znači iz broja 1 ide u broj 2, ako opet držim strelicu ide na broj 3, ako držim opet ide na 4, na 5 i tako u beskonačno. Što bi rekao Zoki Šumadinac u nedogled. Znači, u nedogled će da se glupira, da se pomera i to je to. Znači, čisto to videli smo kako je to i kada je u slučaju mačke, kada imamo samo dva kostima, ide 1, 2, pa se vraća na 1, pa ide na 2, pa se vraća na 1 i tako dalje. A u slučaju ove devojčice, pošto ima više kostima, animacija će izgledati složenija, ozbiljnija i možemo i da je ostavimo za neko vreme tu da stoji da bude na sceni, čisto da tu nešto pozira i to je to za ovu lekciju, to je dovoljno. Neka sledeća lekcija biće malo složenije, zašto ću morati možda, opet ćemo se baciti na kretanje, ali možda ću morati da objasnim pre toga kako funkcioniše koordinatni sistem u Scratchu. Što nije nešto naročito teško, ali za vas koji ste možda malo mlađi, pa ne znam da li imate matematiku ili ne, ali objasnit ćemo to da bi mogli da nastavimo da pratimo ove lekcije, da programiramo složenije igre. To je to, do sledećeg klipa, do sledeće lekcije, radite sami u Scratchu, pomažite jedni drugima, učite i napredujte i najbolje kroz eksperimentisanje, kroz zezanje u Scratchu sami, što više probajte da napravite neku igru, neku aplikaciju. To je to, pozdrav!